Da li će obradovati more svojih fanova i ponovo zakoračiti na luksuzno imanje u Šimanovcima? Luna Đagani, izbacivši u kasnim sinoćnim satima svoj video na društvenoj mreži Instagram tražeći muža, želela je da se, prema rečima medija, osveti na neki način svom bivšem dečku Marku Miljkoviću. Kako saznaju mediji, Đaganijeva se ovim sveti dečku Marku Miljkoviću, koji u zadruzi bacio oko na dve devojke. On se ne odveo od Jelene Pešić, ali od Ive Grgurić, za koju je rekao da ga veoma podsjeća na Lunu. Đaganijeva je pozvana da mu se pridruži u reality i pre tri dana je viđena kako izlazi iz zgrade Pinka, gde je pregovarala sa producentima. Ona je tada dobila dve ponude, da se takmiči u realityu za ogroman honorar ili da bude voditeljka na radiju koji se emituje u zadruzi. Pevačica do kraja sljedeće nedelje treba da se odluči, piše Informer. Dakle, kako se već spekuliše, ovo je po milioniti put ta spekulacija da Luna Đagani ulazi u zadrugu 3, to će se definitivno i ostvariti, samo je u pitanju vreme kada će ona ući. Verujemo da će to biti veoma pravi šok za sve njene fanove, a naravno i pravi spektakl u zadruzi. Da li će se stvarno obistiniti Lunin ulazak na luksuzno imanje u Šimanovcima ili ne, ostaje da vidimo kroz kratki naredni period.